Sankcije Rusiji povećale su cenu metala koji se koriste u automobilima. Od aluminijuma u karoseriji preko paladijuma u katalitičkim pretvaračima. Filipe, nastavi. Do visoka, pa vidite, samo teško i ženama, a i mnogim muškarcima da izgovore sve ove komplikovane reči, ali od ovih komplikovanih reči nastaju automobili koji se lako voze. Eto, može da bude i neki slogan. Uglavnom, ništa od ovoga, uključujući i čipove i kablove, nema. Zašto? Zato što Rusija spada u najveće proizvođače. Naši gosti ovoga jutra su profesor dr. Ljubodrag Savić, profesor Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Dobro jutro. Dobrodošli i Slobodan Marjanović iz Srpske asocijacije uvoznika vozila i delova. Dobro jutro, dobrodošli. E sad, evo da počnemo od vas. Za početak, prekomplikovani svi ovi izrazi, ali svi ti, rekoh ja već, komplikovani izrazi su neophodni da bi se napravio jedan automobil. Juče je bila Radojka Nikolić, gospođa koja vrlo pozna ekonomske prilike u zemlji, ali i u Evropi, vratila se iz Nemačke i rekla je sledeću stvar. Na nemačkoj televiziji svakoga dana izveštavaju o tome da će nemački giganti stati sa proizvodnjom jer autodelova nema. Kakve su vaše informacije? Trenutno proizvođači automobila nisu dali svoje prognoze vezano za proizvodne kapacitete na koje će uticati situacija koja je sada u Ukrajini i u Rusiji. Tako da zvaničnih podataka nemamo. Definitivno pričati o tome da neće biti uticaj na autoindustriju je jako teško, zato što je automobil jako kompleksan proizvod. Sastoji se od mnoštva delova koji se proizvode širom sveta i u Evropi i u Aziji, a takođe za određene proizvođače određene komponente se proizvode i u Ukrajini i u Rusiji. Tako da ono kroz šta autoindustrija prolazi u zadnje dve godine je izuzetno izazovno. Do sada su proizvođači automobila uspjeli da se snađu i da zadrže proizvodnju na koliko toliko zadovoljavajućem nivou. Kako će se suočiti sa ovim novim izazovima, to je na nama da vidimo. Ali šta vama pokazuju sada podaci svakodnevne prakse? Je li ima svega dovoljno? Je li to stiže ili stiže sporije? Nama se žale, ljudi pišu stalno. Da ima dovoljno, nema. Ta situacija traje već dve godine od kad je počela korona kriza. Počela je sa njom, zatim sa nedostatkom čipova. Onda je dodatno zakomplikovana sa transportom iz Azije ka Evropi i Americi. Tako da ta situacija da kola ima dovoljno sigurno nema. Možete i videti da je pad prodaje u Evropi bio 25% u 2020. godini i prošle godine sa blagim povećanjem od 1,5%, ali u decembru prošle godine je opet bio pad 20%. Tako da teško je očekivati da će se situacija smiriti do kraja godine. To je sve bez ove situacije sa Rusijom i Ukrajinom. A kako sada protiče nabavka delova za automobile? Ima li zastoja? Koliko dugo se čeka? Ima, ali ti zastoji su isti kao što su bili pre godinu dana. Znači, ova situacija sa Ukrajinom još uvek nije uticala na nabavke. Kažete još uvek, tako je. Ograđujete se, što znači da očekujete da će uticati. Ne zbog toga što proizvođači to najavljuju, već zbog istih vesti koje vi čitate svetskih. Jasno, da proizvođači se, gospodine Saviću, nekako ne oglašavaju. Pretpostavljam da, pardon, i oni svi čekaju da vide šta će se dogoditi, koliko automobilska industrija utiče na BDP Nemačke. Ajde da krenemo odatle. U pitanju su milijarde. Pa evo, na primjer, jedan podatak. Svaki drugi automobil koji je proizveden u Evropi je proizveden u Nemačkoj. Nemačka industrija je jednaka industriji Velike Britanije, Francuske i Italije zajedno. E sad možete onda misliti, evropske, znači najveća industrijska sila Evrope i jedna od zemalja koja zaista je u automobilskoj industriji džin. Evo, mi svi ovde vozimo automobile, verovatno bi svako od nas mogao 4-5 marki da nabroji onako da ne razmišlja mnogo. Dakle, automobilska industrija je veoma važan deo nemačke industrije, rekao bi evropske industrije, i svakako da će ova situacija pogoditi nemačku industriju bez ikakve dileme. Ali ako mogu da se uključim odgovor na ovo prvo pitanje, samo se setimo, nije ovo prvi put. Pa Hitler je imao problema, on je išao iz sličnih razloga, ne, sad je neka druga kriza, ali on je išao na jug bivše Sovjetskog savjeza upravo da bezbedi naftu. Ratovao za to. Ali Hitlerova ratna mašina je stala tek za 3-4 godine. Prema tome, i ovo je za svet neki problem koji jeste tekući i trenutni. I dobro, rekao gospodin, nije on nastao sada. Još uvijek mi nosimo posljedice to što nema neona, to što nema nekih komponenti koji se proizvode u Ukrajini, ali tek ćemo to osjećati. Ovo je nastalo, ako mogu da objasnim samo kratko, kao posljedica takozvanih globalizacijonih promjena koje su se dešavale u posljednje 30-40 godina kada se razmaženi zapad opredelio da razvija samo čiste
i high-tech industrije. Sve drugo što je bilo prljavo, zagađivo životnu sredinu, što je bilo skupo, angažovalo mnogo radne snage, sve je to otišlo na daleki istok, a između ostalog otišlo je tamo, jer su cene radne snage tamo bile 3, 4, 5 puta niže. Tamo nije bilo ekološke zaštite kao što ima u Nemačkoj, kao što ima u Evropi. Tamo nije bilo organizovanih sindikata koji su mogli da izađe na ulicu ako im nešto ne odgovara, pre svega najamnine. I to je jedan obrazac koji je koristio i visoko razvijenim, a rekao bih i onim manje razvijenim zemljama, jer su oni zapošljavali svoje ljude. I sada je pandemija. Tako je, ali pandemija je ključni uzrok. Ovo još nismo, gospodine, lepo rekao. Još uvijek ovo nije došlo na dnevni red, mada će vrlo brzo doći. Osnovni uzrok je zapravo u pokidanim lancima snabdevanja. Sve ono što je bila globalizacijalna prednost, sada je praktično za Zapad globalizacijalni nedostatak. Jer sad ne možeš ti da osvojiš proizvodnju u Nemačkoj komponenti, čak i da možeš, tehnički nije tako jednostavno, ali to košta ne 100 dinara, nego 300 dinara. Jer nemački radnik je 3-4 puta skuplji od, ne znam, tamo vijetnamskog radnika itd. I kad se na to nadoveže sve ovo, pri čemu je, naravno, u celoj priči je najgora psihologija, očekivanja ljudi u glavama. To diže i cenu, i nestrpljivost ljudi, i očekivanja, i stvara krizu koja u suštini može da bude mnogo veća nego što je realno. Ali ova kriza je realno takva. Ali, čekajte, pa mi smo imali samo sankcije pre 30 godina. Znamo kako je to bilo kad je Zastava imala po 20-30 hiljada automobila na placu. Nema akumulatora. I kad dođe akumulator i onda idu ljudi voze ono, onako u kolicima pa namještaju. E sad, to je čudo jedno, to će se nažalost dešavati Zapadu. Ja znam da već oni neke, to je bilo sa poluprovodnicima i sa čipovima, završe automobil 99%. Nemate jedan mali delić, ali svejedno automobil ne može da ide. I vi ga skinete sa trake i on negde stoji, pa kad to dođe, onda vi to namjestite. Dakle, svet se vraća u jedno loše izdanje koje smo mi doživjeli pre 30 godina, a danas ga Zapad doživljava možda na jedan dramatični način. I mi smo narod koji je u suštini navikao da trpi. Oni nisu. Oni nisu i za njih je ovo danas stvarno veliki problem. I ako sam vas dobro razumela, dakle, mi još uvek osjećamo posljedice pandemije, a tek ćemo ovo zato što, gledajte, uvek imate kompanije koje naprave zalihe. Neće baš da ne funkcioniš oni danas za danas. Mm. Još uvek to negde ima, još uvek negde može se nabavi. Mada su već istrošene te zalihe i u pandemiji. Tako je. Pa dobro, u pandemiji je to išlo. Evropa je išla, Evropa nije imala pokidene lance. Nijednog trenutka nije prekinut dotok nafte i gasa u Evropi. Kao što se, na primjer, desilo sa pomorskim prevozom, sa avio prevozom. Znate, u onom nekom trenutku kada su bile zatvorene granice. Kada fizički niste mogli da pređete, kamion je mogli da pređe fizički, ali gas i nafta su išli, ono što je bilo Evropa. Idu i sada i sva sreća iće i dalje, naravno. Pa da, i to bih volio da prokomentarišemo sada, premda nije baš u temi, ali ima dosta veze i sa tim licemerstvom nekako sa obe strane. Nemačka, i to juče i gospođa Nikolić lepo rekla, uvodi sankcije onoliko koliko njima odgovori, koliko njima treba. Bez gasa ruskog ne mogu i za to sankcije ne važe. Ne bih ja to rekao da je to licemerstvo. Pre svega je ekonomski interes. Pa dobro. Znači, ovo je jedna velika ucena Rusije, kako god. Znači, sve sa idejom, mi možemo da vas, navodno možemo da vas zamenimo, pa ćemo pregovarati o cenama gasa i cene gasa će ići dole. Sada se desilo nešto što se dešava, naravno, samo na 30, 40, 50 godina. Znači, cijela priča se svodi na to, mi ćemo vama zatvoriti gas, odnosno naćemo na nekoj drugoj strani sa idejom da snizite cenu. Evropa da ne može, ali tako? Pa može, ali može, lepo su oni rekli, 27. godine, a do 27. godine ko mrtav ko živ. I za više para. Ali i Rusija nije naivna, pa i ona zna da će Evropa posle ovoga tražiti alternativu. Znači, to su sve pregovoračke mogućnosti, odnosno moći. Svako stvara sebi odstupnicu, pritiska čak mnogo više nego što realno jeste. Pravi dramu više nego što realno jeste. Sa idejom da Zapad, pa na kraju krajeva, ja sam na početku rekao, Hitler ima ideju da ovlada naftom iz Kaspijskog basena. Dakle, to je bila osnovna ideja kada je išlo dole na jug Rusije, jer to su najbogatija nalazišta, barem u Evropi je bilo, njemu je trebalo nafta za rat, jer je to radio. Prema tome, stvari se, nažalost, u svetu ponavljaju i na najgori mogući način se ponavljaju. Pa čak i ova situacija sa ratom i ona se ponavlja na najgori mogući način. Kako su cene trenutno i autodelova i uvoznih automobila? Da li su već skočile? Ne.
Ne, nisu. U ovom trenutku zbog ove situacije ne. Vi imate situaciju da u poslednje dve godine je bilo povećanje cena, ali iz dva razloga. Jednim delom je samo povećanje cene proizvodnje, međutim ono što se desilo je praktično da sa izlaskom novih modela koji imaju nove bezbednosne sisteme, sada u standardu koji su obavezni u Evropi kao radarski sistemi, prepoznavanje znakova, mrtvog ugla, linija, poziva u slučaju nezgode, prepoznavanje umora vozača, to su sistemi koji su izuzetno skupi, postaju standard u Evropskoj uniji. I praktično sa svakom novom generacijom automobila svih proizvođača je došlo do podizanja cene zbog toga. Da, delimično je, naročito i oko ove nove godine, mogli smo primetiti da postoji određeno povećanje cena koje je posledica praktično povećanja troškova proizvodnje. Dakle, i transport. I transport, tako je. U tom smislu, da li će onda te cene za sada nisu povećane ići ka gore? Vrlo je moguće. Hoće ako postoji tražnja gripe. Suština je ipak da mi živimo lošije zbog pandemije, a tek ćemo sada. Mnogi ljudi će izgubiti posao. Negdje se smanjiti nivo proizvodnje. Znači, jedan broj ljudi otiće na ulicu. To je sve kupovana tražnja. I možete da zidate cenu automobila koliko god hoćete, ali ako nema ljudi da vam to kupi, pa šta da radite? Jel mislite da će pasti tražnja? Šta predviđa? Pa već je pala, pa normalno. Pa svi ljudi koji su ostali bez posla, pa to je manja tražnja. To je potpuno prirodno i logično. To je kriza. Mi zapravo nismo još uvek svesni da se mi nalazimo već dve i po godine u veoma teškoj ekonomskoj krizi. Kad gledate stope rasta tih zemalja, negde imate 4-5-6% minus, što je nezamislivo, što se dešavalo pre 30-40 godina, u onoj krizi 73-75. Kada je bila takođe energetska kriza, to ljudi zaborave. Cena nafte preko noći je skočila 16 puta. A znate na kakav perfidan način je Zapad sve te troškove cene nafte prebacio opet na siromašne zemlje? Sad ovo je dugačka priča, ja to pričam moj studentu. Ajde, ukratko, zanimljivo da gledam. Pa suština je bila da su oni nisu vodili mnogo računa o troškovima proizvodnje zato što je cena nafte bila smešna. Kada je cena nafta otišla gore, oni su se potrudili da osvoje novu generaciju tehnologija koja manje troši po jedinici proizvoda, energije i sirovina. Onu tehnologiju ranije su ustupili siromašnim zemljama. Onda su, bilo je 70. godina vreme jeftinog novca. Ove siromašne zemlje koje su pokušale da se razvijaju brže, su uzimale kredite sa klauzulom o promenljivoj kamatnoj stopi. 79. kad se Zapad oporavio, kad je uzeo krizu pod svoje, onda te zemlje nisu mogle da vraćaju te kredite, nego su, naravno, kao što radi i Srbija u najvećim broju slučajeva, uzimali nove da bi zatvorile stare. Ali više nije kamatna stopa od nekoliko procenata, nego 4-5-6%. I tada je stvoreno dužničko ropstvo. Znači, ovih, da kažemo, siromašnih zemalja. A paradoks siromašnih zemalja, ljudi koji su kontrolisali izvore nafte i gasa i pojedinih metala, to nije narod kontroliš. To nisu čak ni države, to su bogati pojedinci. Oni nisu znali šta da rade. U svetu se pojavio enormna količina petrodolara. Oni su ulagali, kupovali akcije zapadnoevropskih i američkih kompanija. I sad zamislite čoveka koji ima dvojstvo u sebi. Ako poveća cenu nafte, to mu povećava troškove, smanjuje mu dobit. I dakle, stalno je bio na klackalici. Naravno, imate korumpirane režime, korumpirane pojedince. I Zapad je to držao. I to je posle toga nastao jedan Eldorado. Dakle, kriza koja je trebala ili je bila inicirana od strane siromašnih zemalja da se ispravi ta nepravična raspodela skupih, gotovih industrijskih proizvoda i izuzetno niski cena, da kažemo, nafte, gasa, odnosno onih sirovina koji se koriste i koja je trebala da dovede do, da kažemo, popravljene položaja siromašnih zemalja. Ona se potpuno okrenula jer Zapad drži u rukama i, kako ono kažu, i nož i pogaču, ista situacija danas. Samo je malo drugačija, zato što je Rusija danas moćnija, jača, pre svega u vojnom smislu, u ekonomskom smislu. I ovo će tek oslabiti. I ovo će oslabiti. Ali kad imate, gledajte, negde neko rekao na televiziji, iskače vam ovo za emisije, ne može nuklearna sila da izgubi rat. To je dobro za Rusiju, ali je opasno za svijet. Za sve nas. Kada govorite o Rusiji, postoji li mogućnost za snabdevanje sirovinama, aluminijumom, niklom, paladijumom sa nekih drugih tržišta, ne samo sa... Pa imaju druge zemlje proizvode, nije to jedina. Šta je alternativa u ovom slučaju? Pa nema alternative. Filip je spomenuo gospođu Nikolić, koja je juče to upravo naglasila, da se Nemci tim rukovode. Oni su lepo to izračunali. Da, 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 ali nema alternative. Alternativa samo može se naći u dugom roku. A pitanje je koliko to možda bude dugačak rok. Ali ja vam rekao na početku. Zapad je postao svetska radionica.
Dakle, neće oni da se bave, da idu da kopaju rudu. Oni hoće da dobiju polufabrikat ili poluproizvod koji će da ugrade u svoj deo i onda tim koji su u stvari rudarili, kopali ispod zemlje, oni vrate gotov proizvod, oni zarade 9/10, ovi mučenici koji su dole mučili, oni zarade 1/10. To je suština. Zapad, naravno, nije sad, samo sada, mislim već odavno Zapad, u okviru te strategije obuzdavanja Rusije i Kine, on zapravo celu priču koju vodi, vodi na to da se oslobodi bilo kakve zavisnosti. Samo eto ima neki bog možda gore koji je ipak to rasporedio, pa to nije moguće. A naravno, njihova ideja je bila sa Jelcinom, nije to tako davno bilo. Koga su oni držali kao onog sibirskog medveda. Rusija je uzela, na primjer, da li to neko zna ili ne zna, 1993. godine velika jedna Rusija je uzela 300 miliona dolara od Međunarodnog monetarnog fonda kredit da preživi ruski narod. A to je bilo vreme rasprodaje, ovi svi bogati ljudi. Danas to su ljudi koji su kupovali preuzeće za nekoliko desetina hiljada evra, preuzeće koje vrede nekoliko milijardi. Tek je Putin tu priču okrenuo na drugu stranu. I sad ta priča koju je Putin napravio, ta priča ne odgovara Zapadu, jer je ušao u njihovo dvorište. Ekonomsko dvorište. A naravno, Rusija, još jednom da kažem, paradoks Rusije jeste što ima slabu, krhku ekonomiju, 1700 milijardi dolara ima, znači, BDP, Sjedinjene Države imaju 23,5 hiljade, Kina ima 17,5 hiljade. Zamislite, Kina je jedna koja je 10 puta bogatija od Rusije. To je krhka ekonomija. Ali ima, s druge strane, nuklearni potencijal koji može uništi i njih, ali i ceo svet. Da. Gospodine Marjanoviću, ukoliko mi zafali neki deo, recimo za BMW i mora da se uveze iz Nemačke, koliko ću ga ja sad dočekati? To nam se često žale gledalci i pišu. Da, to zavisi od proizvođača, zavisi od delova i trenutne situacije. Nažalost, situacija nije stabilna i promenjiva je. To je ono s čime se trenutno uvoznici, ali i prodavci delova i automobila suočavaju svaki dan. Zato što je neizvesna zato što možete u jednom mjestu očekivati jedno, sljedećeg mjeseca može da se desi nešto drugo. To je do sada najviše zavisilo od onoga što je koji profesor rekao, da prekida lanaca snabdevanja, nedostatka dovoljnog transporta, ali također, ne zaboravimo, korona nije prošla, lockdown i dalje postoje, naročito po Aziji. To znači da jedan vaš dobavljač ili jedan poddobavljač vašeg dobavljača praktično ima zatvorenu fabriku ili prekinut lanac snabdevanja i to praktično se nagomilava dalje. Svi pokušavaju da nađu drugačije načine i alternative i bore se sa tim svaki dan. Ali generalizovati i reći da sada ničega nema i da se sve čeka godinu dana je jako teško. Nećemo to, zato sam vas i pitao što konkretnije da nam kažete. Dakle, da li zavisi od toga gde se automobil proizvodi i da li recimo za skuplje automobile duže čekamo delove, za jeftinije kraće, ali možete tu da nam napravite neku paralelu? Ne, tu nema neke razlike. Nema pravila, ali da? Ne, definitivno nema. Mislim, skuplje automobili su možda kompleksniji, pa imaju više delova, pa ima više šanse da vam, ako ima, ne znam, 10.000 delova, neki 8.000, pa da kažemo, veća je šansa da ovde nešto nedostaje. Ali trenutno nema, ne možemo reći da postoji pravilno. Da. Dobro. Gospodine Saviću, volela bih da vi prokomentarišete, evo, u Večernjim novostima zanimljiv tekst, kaže, vekna u Italiji 8 evra, Nemci pustoše rafove, prodaju dugotrajni hleb iz konzerve. Rok trajanja 10 godina. Stvarno zvuči neverovatno. Neverovatno, a apropo pređašnje priče da negde mi, nažalost, zbog svega što smo preživeli i proživeli smo, navikli i nema tolike panike, međutim u Evropi vidimo... Pa dobro, mi imamo sreće. Prilično normalno. To je zaista sreća, ali evo, to je upravo to oslanjanje na neke druge zemlje. Naravno, sad su druge neke zemlje u pitanju poljoprivredne zemlje gde oni, njihova poljoprivreda, učestvuje u GDP-u sa nekoliko procenata, simbolično. Industrija je od 20 do 25%, četvrtina. I sad su ti poremećaji gde oni zapravo ne mogu da se snađu. Ali zamislite to ovako, ja sam to isto vidio, nisam znao da je to hleb koji je 10 godina. Pa to samo znači, to su vojne rezerve, to niko nije pravio za normalno potrošnje. To samo znači da se neko spremao, što je, mislim, nije za mene, nije iznenađenje za neku situaciju koja se danas dešava. Ali u globalnom svijetu, u kome, evo sad o tome pričamo, u kome presudno svi zavise od svakoga, samo od nekoga zavisi više, svaki poremećaj na bilo kom delu zemaljske kugle više ili manje se odrazi. A mi, ja mislim, ne da ne završavamo u priču, ne da je okrećemo onom pozitivnom pravcu da to negde stane. Mi iz dana u dan to komplikujemo. I neko, mislim, potpuno jasno ko, zateže to uže sa osnovnom idejom da je Rusiju uguši ekonomski. Ali... Guši sve nas okolo. Tako je. Ali dobro, ali gledajte, bogati Nemac, on to ne osjeća tako.
Ma da, ja sam razgovarao sa vašom koleginicom. Ako mora da jede hleb iz robnih rezervi, do kada neće osjećati? Sa jednom vašim koleginicom sam razgovarao, ona mi je rekla kad Nemcu povećate gas 2 feninga, on izađe na ulicu. Da, da. Oni nisu kao mi, oni ne trpe. E sad je to, naravno, njihova procena i vjerovatno će biti. Situacija će se vrlo komplikovati. Nije to prvi put da će izaći ljudi na ulicu u Zapadnoj Evropi. Ja to očekujem. Zato što ovo neće, nažalost, da se završi. Neće. Mislim, pitanje je, zamislite da nam se još udruži neka situacija da ne rodi poljoprivreda, da ne bude poljoprivredna godina kako treba. Da bude generalno i sada generalno hrane nema dovoljno. Da. Ajde, možda da ima čak proizvodnja, to, da, možda ima čak proizvodnja, ali je pitanje kako provesti to sve. Da. Da. Hvala vam mnogo, nemamo više vremena, dakle nije tolika drama kao što nam se čini za sada za autodelove. Za sada i reći vam samo još jednu stvar za kraj, jak profesor je u pravu da jako ekonomska kriza traje, potražnja za automobilima u Srbiji, Evropi, ali i svetu je veća od proizvodnje. Još uvek. Znači još uvek se traži više automobila nego što autoindustrija može da proizvodi. Što diktira cenu? Za sada ne, cena je u ovom trenutku posledica najviše poskupljenja u proizvodnji, ne toliko potražnje. Ono što ljudi mogu da vide, možda dobiju, mogu da dobiju manji popust, ali cena po cenovniku u principu nije rasla zbog toga. Hvala vam mnogo, pratit ćemo svakako situaciju.